snimali ljudi, vi gledate Super Laser Gaming TV i danas ćemo snimati ispravljanje francuskih klatiša. Izvinite što nije bilo dugo klipova, ali počela škola, nema se vreme. Biće malo češće, izvinite. Ajmo da krenemo na klip. I da, treba bi da se zahvalim na 7 lajka i 4 subscribera. Možda vam zvuči malo, ali meni je mnogo. Prvo ćemo da probamo ovaj ovdje čips. Evo, vidite ga izbliza. On je... Pringles Texas bro... Ne znam, povrće nešto. Kako se otvaraš? Evo ga ljudi, izvinite. On su... Evo kako izgleda čips. Čipi! Ovo je čips. Imamo promo kakav je ukus. Fin, fin. Kameraman, probaj ti jed. Neki čips, mislim da je klasičan, da bez ukusa, da ga vidite u kesu. Sad ćemo da ga probamo. Miriše kao naš običan čipsi. Evo kako izgleda. Isti kao naš čipsi. Samo je masni. Jes. Fino je to. Sljedeće je evo ovo. Koliko ja mislim, ovo je kao neki kompot. Ovo je kutiju. Nešto voćno. Ja to da prvim da otvorim. Ovo je jabuka. Ovo je jabuka. Ima razne voće, ali mi se pala jabuka. Nemo napravo. Beži, maco. Maco, beži. Ko je se? Nije se koliko ima vino. Bravo, matko! Izvinite ljudi, jel mačke malo smetaju. Beži mačko! Kako je smešno lancirana. Uspešno lancirana mačka u svemir. Sljedeće, napotrebno marinerski. George B. Les. Ovo vidite. Pa ćemo da probamo. Evo kako izgleda. Ovo je fino. Kameraman, probaj ti jedan. Ovo čokoladice. Ovo unutra kako je. I to bi trebalo, i da, isto da. Ako vam se svidio ovaj video, lajkajte, šerajte, subscribe-ajte se na kanali. To je to, vidimo se u sljedećoj. Ćao!